Visoko prečasni i časni oci, poštovani gospodine predsjedniče crkvene opštine, braćo i sestre, pomaže Bog. Čast nam je zadovoljstvo što imamo priliku da večeras u okviru nastavka pravoslavnih predavanja ugostimo profesora Milicu Novković. Milica je rođena 1947. godine u Zemunu, a odrasla je u Đakovu i Crvenki. Gimnaziju je završila u Vrbasu, a Filološki fakultet odsek za jugoslovensku i svjetsku književnost u Beogradu. 25 godina je bila profesor u osnovnim i srednjim školama Beograda. Autor je programa Vaspitanjem bez kazne i bez nagrade do smanjenja nasilja u porodici, vrtiću i školi. Svoje ogromno iskustvo je primijenila u radu u svom vrtiću Dobar đak. Punih 14 godina ona, a odnedavno i njeni saradnici drže predavanja širom Srbije u regionu Balkana, Sloveniji, Hrvatskoj i pojedinim zemljama Evrope. Autor je knjiga Porodični bukvar i Bitka ljubavi. Milica je majka dvoje odrasle dece i baka troje unučadi. Tema večerašnjeg predavanja je vaspitanjem bez kazne i bez nagrade do ljubavi i dobrote u porodici. Stoga pozdravimo našeg gosta jednim aplauzom. Pomaže Bog, dragi ovi Vrbašani. Drago mi je da sam ponovo među vama. Danas sam imala susret sa gimnazijalcima, mladim učenicima i sa profesorima. Malo pre sam bila u vrtiću, bilo je popriličan broj vaspitača. I evo, vi ste ovde. Inače, moj susret sa vama je organizovala crkvena opština. Čudno je moje putešestvije i taj moj put do izvora i put do ljubavi. Još kao mala sam primećivala, verovatno zato što sam rasla u vrlo zdravoj sredini koja je očuvala u Đakovu kod moje bake i kod stričeva, i oni su nekako očuvali taj moj izvor sa kojim se dete, svako dete rađa. Šta mi to donesemo u tom izvoru Boga živoga? Donesemo klice ljubavi, ali ja tu ljubav obeležavam velikim slovom. Ljubav sa velikim slovom, možemo to zvati agape, možemo zvati Hristova ljubav. Dakle, iz te ljubavi sa kojom smo došli, mi zapravo emitujemo u svet, ako nam dozvole da sačuvamo taj izvor, mi darujemo svetu ljubav u svim aspektima. Prema tome, ljubav se ne uči. To je nešto u nama. Dobrota je isto. Znači, to su Božji darovi. Šta je još u tom paketiću, koji ja volim da zovem paketić? Šta još u njemu ima? Sve je zapisano. Zapisani su talenti, zapisani su darovi naši, zapisano je sve što je istina. A istina je samo jedna. Nema dileme. Dete zna, jer to piše u njegovom paketiću agape, u njegovoj ljubavi, da dete treba da jede samo kad je gladno, na primjer. A onda dođe u ovaj svet, spusti se među ljude, naročito među ljude 21. veka, i pita se što se to dogodilo u poslednjih, šta ja znam, 50, 70 godina. Da dete jednostavno mora da jede tada kada majka kaže, kada ono što majka odredi ili otac, nije bitno, ako deteta piše u zapisu da se jede kada si gladan. Zašto počinjemo od hrane? Zato što se na tom odnosu roditelja prema hrani uništi gotovo 70% onog paketića o kojem vam ja pričam i one ljubavi. Nekada je bilo, ali ne tako često, obzirom da smo bili i siromašni, da je dete nije trebalo da jede, pa je roditelj imao tamo neku mali prutić ili varjačicu i rekao je, ti to moraš. Ali onda smo mi to delili malo sa mačkom, malo sa kucom, malo sa sestrom i nekako smo se izvlačili. Danas je neko opako vreme kada je u naše krajeve, odnosno u sve zemlje u tranziciji, ušlo takozvano plišano vaspitanje, koje nam je uništilo i naš poprilično zdrav odnos prema potomstvu i prema ljubavi i prema dobroti, uništilo nam je tu našu tradicionalnu svest.
Šta je to uništilo našu tradicionalnu svest? Šta nas je to toliko odvojilo od izvora dobrote i ljubavi? Malo, malo pa čujete na televiziji, pa se svi kao nešto pitaju. Pa ljudi, zašto nema dobrote među ljudima? Pa ljudi, šta se to desilo sa nama? Ljudi se ne poštuju, ljudi se ne vole. Pogledajte, svuda se vodi rat. Rat u porodici, rat u školi. Ne govorim, rat između dva oka. Rat između dve ćelije. Danas imamo mnogo autoimunih bolesti i to je jedna vrsta rata. Zato što je plišano vaspitanje, to je ta prepreka. Ono nas je odvojilo od našeg izvora. I ono je ta prepreka. Pa da vidimo, da li je to nešto novo? Nema tu ničeg novog. Postoje zapisi još od pre 5000 godina u kojem se kaže da su pozitivno i negativno uslovljavanje, prevedimo to na naš jezik, nagrađivanje i kažnjavanje deteta, da su to prepreke svim sferama, i emocionalnoj, i mentalnoj, i fizičkoj, i duhovnoj. I to postoji kao istina. Zašto su ljudi, ako se znalo vekovima da je to prepreka, zašto su ljudi dozvolili da na početku 21. veka umesto da zabranili su nam štap? Nismo mi tako tukli našu decu. To su priče za malu decu. Kada je Zapad ušao 90. godina u Srbiju, kao što je ušao u celu Jugoslaviju i u sve zemlje u tranziciji, kada se vršila tranzicija u vaspitanju, onda su prvo što su nam rekli, vi ste surovi prema vašoj deci. Vaša literatura je surova. Vaša književnost je surova. Vaše narodne pesme. Ja tvrdim da to nije istina. Ja sam profesor književnosti. Imamo najlepše blagu književno, čini mi se nekada i na planeti. Ali moralo se napasti da bi se mi lako odrekli. I kako su nas napali? Napali su nas tako što su rekli, uskoro ćemo vam zabraniti da ne smete da dirnete dete, da ne smete da viknete na dete, da ne smete da... Ja nisam zakazao, nemojte da brkate stvari. Ali, nekada, kada vidite da je dete preteralo, da je ušlo, kako ima ona naša, kaže, sišao suma, znate, kad dete počne da divlja, pa ne možete da ga smirite. Pa nekada ga malo čupnete, malo ovo, ništa to nije strašno. Ali, rečeno je, kao da su deca neki vanzemaljci, kao da su deca, ni ne znam zašto došla na ovaj svet, da oni treba da budu u centru pažnje, oni treba da budu voljeni. Ali nije to bio cilj Zapada. Cilj Zapada je bio da se uništi ta ljubav koja je, bilo je više u tradicionalnoj porodici, a danas je gotovo nema. I kada su roditelji pitali, u redu, ne date nam štap, a kako ćemo naterati dete da pojede, da pokupi igračke, da ide redovno u školu, da sve ono što obično imamo probleme sa decom, onda su nam rekli, pa imate mnogo civilizovaniji vaspitni model, i rekli su pozitivno uslovljavanje i blaga prinuda. Ja se sećam tih 90-ih u Sava centru, jedan veliki sastanak sa našim prvim demokratskim ministrom i neki čudni, meni nepoznati psiholozi koji mi ne liče na ove naše po školama, koji su svi odjednom govorili i progovorili engleski, kako su oni sa oduševljenjem govorili kako je to pozitivno uslovljavanje i blaga prinuda da je to ljubav. Dragi moji roditelji, to nije ljubav, to je mito i korupcija. Ako vi za svaki korak treba da nagradite vaše dete, bilo čime, ako popiješ šolju mleka koju ne voliš, dobit ćeš čokoladu. Ako ideš redovno u školu ili položiš odličnim, treći, četvrti, nije bitno, dobit ćeš najskuplji telefon. Dakle, ako se to dešava neprestano, a onda kad dete ne uradi to, onda vi kažete, e sada ne može. To se zove blaga prinuda. Ja sam u početku naivno mislila da je blaga prinuda kad ga manje udariš, kad ga manje čupneš. A onda sam shvatila da je blaga prinuda apsolutno u tom korpusu koji nosi ime kažnjavanje,
da je tu sve zabranjeno, osim toga da detetu oduzmeš ono čime si mislio da ga nagradiš. Svi su, pošto sam ja 25 godina primenjivala jednu predivnu školu, čije vreme tek dolazi. Pokojni profesor Petar Savić, nažalost Srbi ne znaju za njegovo ime, a Srbija ima sve. Mi izmišljamo neke programe, danske, finske, holandske, sad ulazi u beogradske vrtiće norveško neko vaspitanje, gde će decu da drže na ledenoj kiši. A to može Norvežanin da radi, čiji su preci tamo bili stalno na hladnome. Dakle, šta se to desilo sa našom svešću? Da ćemo sa lakoćom prisvojiti sve što je tuđe, ali nije u našem izvornom biću. Dakle, to je učinilo Plišano vaspitanje. Otuđili smo se od sebe, od svoga izvora, od svoga naroda, od svoje tradicije, od svega onoga što su naši preci i nosili i prenosili i dali nama. Čim sam čula da je blaga prinuda i pozitivno uslovljavanje ušlo u Srbiju, ja sam znala da je to početak kraja. Zato što sam 25 godina primenjivala školu, novu školu Petra Savića, u kojoj nije bilo ni kazne ni nagrade. Ali sam negde instinktivno osjećala da nisu samo ta dva modela koja nas upropašćavaju. Ta blaga prinuda i pozitivno uslovljavanje i uopšte kažnjavanje, da se tu nešto krije još. I pošto je prvi bukvar nastao pod bombama, ja živim na domak Beograda u Resniku, na domak Straževica koji su neprestano bombardovali, i kad prođu avioni, ja nastavim pisanje. I posle 70-ih i koliko dana, koliko su nas bombardovali, bukvar je bio završen, pisan pod bombama. Ja sam tada izvlačila iz sebe sve ono što sam u školi radila. Zašto su moji đaci bili tako dobri? Zašto ja iz svakog odeljenja sam imala po 7-8 lekara? To su bila tako dobro vaspitana deca. Sa jednim predmetom se vršio uticaj i postajali su bolji i u drugim predmetima, jer je princip rada bio samo obrazovni sistem, ali naravno bez modela kazne i nagrade. I mučeći se da prenesem ono moje iskustvo iz škole 25-godišnje, praktično, da prenesem na porodicu, uopšte nije bilo lako. Jer porodica je mnogo kompleksnija od škole. U školi imate katedru, imate profesora, imate đake. I to je mnogo lakše u tom trojstvu uraditi. A vi u porodici imate jako mnogo članova porodice, svako je neke druge prirode, neke konstitucije, imate i širu porodicu, pa tu dođe i vrtić, pa dođe i škola, svi smo mi jedna velika porodica. I onda sam shvatila da nisu postojala samo dva modela. Da je treći model prezaštićivanje deteta, koji je praktično razvijeni model pozitivnog uslovljavanja. Prezaštićujemo decu. Uvek je bilo prezaštićivanje. Bilo je i potkupljivanja, bilo je i kažnjavanja, ali nikada više nego u 21. veku. Ako je bilo prezaštićivanja, od čega smo prezaštitili decu u ovom modernom vremenu? Prezaštićujemo ih od rada, neka sine mama će. A može li se razviti svesnost i može li se očekivati da svesnost ovozemaljska bude u skladu sa Božijom svešću, da bude veza, da imamo vertikalu? Ne može. Jer ako ste vi pohlepni, stvorili pohlepno dete pozitivnim uslovljavanjem, ako ste stvorili agresivno dete ili autoagresivno, ako smo stvorili lenjo dete koje neće ništa da uradi ako ga ne platite, ako smo stvorili dete koje je nesvesno, koje ima maršine i principe ovog našeg sveta, onda smo mi daleko od ljubavi Božje. Jer postoji samo jedna istina. Istina se zna šta je. Ne može da bude moja i tvoja istina. To je klasno društvo. Može u klasnom društvu. Mi živimo danas poslednju klasu, a poslednja klasa su bogati i siromašni. I to će vrlo brzo proći. I doći će vreme izvorne ljubavi, Božje ljubavi. Čovečanstvo će se vratiti Bogu, budite to sigurni. A nama se danas čini u ovoj apokalipsi
da su to sad neki, malo pre mi reče neko, ne znam, uspu smo išli i kaže, Bože, Milice, kao da nam neko sipa nešto od ozgo. Ne sipa niko ništa, neka isipa. Nije problem u tome, problem je u ovim modelima vaspitnim. To je suština. I ako vi imate svakodnevno nagrađivanje, kažnjavanje, prezaštićivanje od rada, od reda, okreni se sa malo u vašim porodicama. Balavac od 3 godine, 5 godina, kaže babi, čuti, nemaš ti pojma. Kad je to smelo da se desi u tradicionalnoj porodici? Ma nije stvar da li je smelo. Stvar je ako dete ima izvor i ako ima ljubav i agape u njemu, on osjeća da starijem čoveku neće to da kaže. Znači sve se u nama i u, našim, u našoj deci uzburkalo. Sve je došlo ili su naslojene emocije, ili su potisnute emocije. Znači sve je naopako. I naravno prezaštićujemo decu od učenja. Deca uopšte ne znaju zašto su došla na ovu planetu. Oni misle da su došli da kuliraju. Da su došli da touch telefone dirkaju. Da gledaju najgore stvari na internetu. A na tom istom internetu imate prelepi stvari. Znači, internet je isto Bog i đavo. A zašto naša deca biraju tamo ono što nije dobro? Pa upravo zbog toga što smo izvornu, njegovu izvornu prirodu, njegovu izvornu ljutnju. Znate li šta je izvorna ljutnja? To je nešto najlepše na svetu. Vaše telo ne može lako da se pokrene na učenje, na rad, ali ustaje majka iz ljubavi i kuva ručak. Znači, to je izvorna ljutnja, izvorna radost. To nije interesna radost da ja budem radosna zato što mi je muž kupio auto, jer sam ja bila dobra. Znači, sve je u nama izmešano. Izvorna briga, preko potrebna emocija. Ko nema brigu, teško njemu. Ali ne briga koja te uvodi u pasivnost, briga je divna zaštitna emocija koja te uvodi u mir da nađeš rešenje za svoj problem. A posle toga rešenje problem, rešavaš ga. Ideš na put rešavanja. Tuga je četvrta emocija. Predivna. Jadno je ono potomstvo koje ne ode baku da isprati na sahranu. A baka ga je gledala do poslednjeg momenta. Zato što moderna mama kaže, neću da mi se stresira dete. A za to vreme dete puca iz svih oružja u nekim igricama. Kakav je to poremećaj? Ja ne znam da li vrednosti, da li... Ja opet povezujem se izvorom. Smrt? Pa deo života. Što vi štitite dete i u života i u smrti? Kao da su deca neke pahuljice koje će se istopiti. Deca su snažna Božija bića koja su došla sa znanjem, sa istinom da su došla na ovaj svet da se ostvare, da se samo spoznaju, da se samo ostvare kroz 2 faktora, samo kroz ljubav i dobrotu. Aj, nema dobrote, nema ljubavi, pa nema ni samo ostvarenje. A zašto nema? Ove prepreke treba otkloniti. Kada smo vidjeli da smo dobili agresivno, pohlepno, lenjo dete, a pritom zakon kaže, slučajno nemoj da ga udariš, jer ćeš biti sankcionisan, oduzet ćemo ti dete, onda roditelju preostaje jedino četvrti model, a četvrti model je verbalizam. Psi laju, karavani prolaze. I onda kad ne znate šta ćete, onda idete kod stručnog lica i pitate, pa šta da radim, ne sluša me, neće da uči, beži od škole. Počeo je da puši marihuanu, a u 7. razredu. Šta da radim? Pa kaže, znate šta, razgovarajte sa detetom. Pratite dete. Kako ja mogu da pratim nekoga ko je pohlepan? Kad nema svoj izvor, nema ništa. I onda kaže, pričaj. Pa šta da pričam? Onda majke, očevi, najčešće majke, onda one idu. Sine, ajde lepo da razgovaramo. Pa znaš, nije lepo, treba da se uči. Pa to se ne uči. To je u njemu. Pa ovaj život je učionica. Kako to sada toliko mržnje prema školi? Kako toliko mržnje prema knjizi, prema učenju? Ovi mladi se otresaju kada uzmu knjigu u ruke.
to je to što su izgubili smisao života. Što im se izgubio onaj paketić sa kojim su došli. Nema, nemaju više vezu sa njim. I zato nema, kaže, nema dobrote i ljubavi. Pa ona je tu, samo je treba razotkriti. I peti model, nema šesti. I peti model je zloupotreba imitatorskog oblika učenja. Šta to znači? Dete se rađa sa neka dva oblika učenja. U prvom periodu dete mora da imitira i tako uči. Gleda od vas i uči. U drugom razvojnom dobu trebalo bi da imamo taj stvaralački um. Da vidimo sada da mi na osnovu ne možemo da imitiramo ceo život. Znači sada treba zbilja da uđemo u neku samospoznanju, u neki svoj samoobrazovni sistem, da imamo drugu daleko razvijeniju svesnu nego što je imitatorska. Nažalost, pošto je ekran ušao u dečje živote vrlo rano, a pritom ova prethodna četiri modela su potpuno iskrivili njegov izvor, onda šta očekujete? Očekujete da imamo imitatore. Svi smo klonirani. Ja odem u Rusiju na kongres porodice gde sam držala predavanje u hramu Hrista Spasitelja, gde sam bila među 80 svetskih predavača i prosto budem zatečena da je sve klonirano, da istu priču priča i ruski pedagog i holandski pedagog i američki i australijski. I ja ne mogu da verujem. Pa nismo mi klonovi. Svi pričaju o tome kazna, nagrada i to je to. Pa nije to to. Zato sam ja lako prošla kroz akademiju, Rusku akademiju nauka i prihvatili su me i lako sam došla do kongresa. Ja sam za njih bila čudo. Ceo svet priča kazna, nagrada, prezaštićivanje. Neka Milica iz Srbije kaže, ne, opasno je. Ostavite se promene izvora dečijeg. Izvor je od Boga, čuvajte to kod njega. A onda roditelji pitaju, a dobro, Milice, ako nema ni kazne, ni nagrade, ni prezaštićivanja, ni verbalizma, kako, šta onda, šta mi to radimo? Da li smo mi onda vaspitači? Pa jeste, ali koji vaspitači? Vi ste oni vaspitači koji treba u svim segmentima života, u svim segmentima dečjeg života, da pitaju decu ljubavi, da ih hranite ljubavi. A kako da ih hranimo ljubavlju ako mi nemamo tu ljubav? Mi smo sad u jednom začaranom krugu. Mi gubimo, jer ako mi primenjujemo krišćansko vaspitanje na decom, iako smo tradicionalno vaspitani, ali smo ušli u krišćansku svest roditelja, mi isto gubimo vezu sa ljubavlju agape. I mi isto gubimo vezu sa tim izvorom, kao što i naša deca gube. Pa onda se roditelj pita, ako ti, Milice, kažeš da nam ne treba ovih pet modela, pa da, ne treba nam. Treba samo da imamo zadatak da rođeno, novorođeno dete zadržimo na izvoru, a mi, koji smo se odvojili od svog izvora, da radeći tako sa decom, mi zapravo se vratimo uz pomoć dece. Deca su anđeli, ja govorim stalno da su deca anđeli koji su došli u naše živote, da isprave greške naših roditelja, koje su roditelji počinili u neznanju. A ne, mi smatramo da treba odmah da ih polomimo, da odmah ih prilagodimo svetu, da svi budu pohlepni. Pa šta, mi pojedo smo ovu planetu, ljudi, šta će biti sa ovim resursima ove planete? Pa danas nema ni malog Kineza, ni malog Srbina, ni malog Mađara, svi su pohlepni. Znači, ne može se dugo sa ovim ići. A naš zadatak je samo da vraćamo dete ili očuvamo njegov izvor i time vraćamo i sebe. A šta bi onda bilo ono obično vaspitanje? Obično vaspitanje je dete došlo u jedan komplikovani svet, materijalno vrlo napredan, ali opasan, svuda struja, svuda neki uređaji, svuda može nešto da mu padne na glavicu. Znači, naš je zadatak samo da ga polako upoznajemo sa ovim komplikovanim svetom. Gde je struja, gde je ovo, gde je ono, kako izgleda vrtić, kako izgleda škola. Ali ne tako što ćemo ga uslovljavati, nego bez uslovljavanja. Ali šta onda? A onda on uđe u ustanovu u kojoj je uslovljavanje.
Pa onda uđe u vrtić u kojem će, zato što je to moderan vrtić, te će vaspitač da kaže, pogodi šta je ovo. A on kaže, sveska, bravo, uzmi bombonu jer si rekao da je sveska, pogodio si. A šta će onda taj mlado dete, kad bude bio student i kad bude završavao medicinu, šta mislite šta će tražiti kad je za ovo jedno dobio bombon? Dakle, ljudi, zaboravimo plišano vaspitanje. Ne treba. Deca su ta koja će nas naučiti kako mi da se vratimo izvoru, ali oni će nas naučiti te kako ih očuvamo na svom izvoru. Ako ja sada vama to pričam, pa vi sad možete da kažete, pa dobro, možda je to istina, možda nije. Ja, moje dete, meni kaže jedan deda u Subotici, pa znate, a bilo je to dan, 2001. druge, kaže, pa znate šta, gospođo, možda je to istina, možda nije. Ali ja mom unuku dam, tad je mali bio 6. i 7. raz. Bili su privatnici, imali su dosta novca. I kaže ovako, ja mom unuku kažem, ti ove nedelje dobijaš 50 evra. Moglo im se, imali su. I on te nedelje treba da donese toliko i toliko petica i tako dalje, deda nešto za gospodari u porodicom, pojma nemam. To ja kažem, i dede su i babe poludeli, svi smo postali plišani. Mi koji smo bili tradicionalni, koji smo bili normalni, razmišljali, mi se lepo povezali sa svim ovim. Prihvatili smo sve to. I kaže, moje dete funkcioniše. Kad je mali bio 6. razred, na primjer, ja sam rekla, znate šta, deko, ajde javite mi se kad bude imao 16-17 godina. Sad, kako ja to znam šta će biti sa vašom decom? Ja sam stalno imala neki otpor do 2005. godine. Ja sam išla kroz Srbiju, držala predavanje, da vam ne pričam gde i kako, čuli ste, prijatelj vam je rekao koliki sam trud veliki uložila. Gde god je porodica, tu sam se našla, od škole, vrtića, preko zatvora, bolnice, svuda, na psihijatriji, svuda, gde god je čovek, ja sam išla. E, svima je ova priča potrebna. Ali nešto je tu nedostajalo u mojoj priči. Pričate i ljudima veruju zato što poštuju vaše iskustvo, vaše godine, znaju da sam radila to u školi, da sam primenjivala u vrtiću. A što će biti sutra kad mene ne bude bilo? Pa kako će moji saradnici, kako ćete vi imati potvrdu da je to istina što ja pričam? A pritom pričam mimo sveta. Jedini autoritet u prvo vreme koji je javno rekao da me podržava, to je bio gospodin Jerotić. Svi ostali autoriteti su ćutali. I danas ćute. Zašto? Zato što ja pričam o nečem što je protivno sistemu. Znači, sistem se opredelio za ovo vaspitanje, ali mene ne interesuje sistem. Ja sam van sistema. I imam pravo da pričam istinu. I nedostajao mi je dokaz. I stalno me je mučilo da ja nešto pričam, a ja nemam dokaz. E kada vi nešto silno želite, onda vam gospodi pomogne. I kao što mi je poslao pokojnog profesora Savića da u školi primenjujem sistem bez kazne i bez nagrade, tako mi je 2000. otprilike poslao već upokojenog lekara akupunkture iz Južne Koreje, gospodina Parka Jae-woo. Znate, mi smo danas u jednom svetu u kojem će dobri ljudi opstati. Sve drugo će otići niz vodu. Budite sigurni, dolazi divno vreme. Ovo vreme apokalipse će proći. Mi ćemo preživjeti. Ali onaj ko očuva porodicu, ko očuva dete, ko očuva individualno svoj izvor, on će preživjeti i živjeti. I sigurna sam, mene neće biti, ali ovdje ima mladih ljudi, pamtite, vrlo brzo će doći dobro vreme. I sad je meni trebao dokaz. I počinjem ja da
studiram da izučavam tu njegovu medicinu. To je bilo lehko lečenje na šaci i na stopalu, vrlo interesantno. Znate, stari ljudi su uvek sedeli pored vatre, pa su ovako tu nešto pritiskali. Pa i kad brojanicu držite, vi nešto pritiskate. Pa znate, kad ljudi drže predavanje, pa onda stalno ovde nešto diraju i tako dalje. Znači, zna se da na ruci postoje akupunkturne tačke. Koje... I mene ta medicina zainteresovala. Međutim, već pri 5 godina sam to učila. Ali stalo sam govorila, ma ja neću to, ja neću ljude da lečim, nisam lekar. Ali ja se bavim emocijama. Jer emocija, kada je ona uzburkana, onda vi ne možete da održite harmoniju unutar sebe. Onih 5 emocija ne funkcionišu kako treba. Dovoljno da ste besni, vi ne možete automatski kad ste besni da budete radosni. I već vam je narušena harmonija. I ja negde tokom te 3. godine ja ugledam ovu mapu. Vidim ja da gospodin Park koristi tu mapu, ali ja odmah prepoznam da tu u sredini ima neki pentagram. Nešto u sredini, neke strelice. Namerno vam to odmah govorim da vas rasteretim straha. I pošto i mi imamo neke predrasude o tome, ja sam bila malo skeptična prema tome, ali kako sam je gledala u okviru medicine, ona je meni sve bila draža. I ja doznam da je ta mapa stara ovakva u ovom obliku koju koristi medicina, da je stara 4000 godina. Da u te krugove je čuveni žuti kineski žuti car, koji je bio lekar inače, akupunkturolog, koji je u te kružnice stavio celog čoveka. I 4000 godina, zahvaljujući ovim zakonima, strelicama po krugu i strelicama u krugu, zahvaljujući tim zakonima, koji su univerzalni, Božiji, on je zapravo dao odgovor šta se dešava sa našim emocijama, sa našim mentalnim nivom i našim organima. Ajde da pogledamo svi, makar i ja ću govoriti u bojama, da vam bude lakše. Ako bacimo pogled na crveni krug, u crvenom krugu piše emocija radosti. Ispod piše želja. Znači, kad god mi imamo emociju radosti, ja sad imam emociju radosti, ja imam želju da u što kraćem vremenu vam kažem suštinu koja će vama biti od životne koristi. Znači, ne može se želja sprovoditi ako nema istinske radosti. I toliko u hrišćanstvu se govori radost, radost, radostna piramida hrišćanska. Znači, stalno je ta radost. Ali ovde je emocija radosti. I sada, ako vi imate istinsku emociju radosti, unutrašnju, sa tim se ste rodili, ničim izazvano, ali imate emociju radosti, vi onda imate i zdravu želju. Onda će vaša dva organa, u gornjoj liniji je na crvenom krugu tanko crevo, a u donjoj liniji je srce, krvni sistem i sve ostalo vezano za krvni sistem. Tu vam je štitna žlezda i sve ostalo. Ali, to će funkcionisati dobro. Ali šta ćemo mi ako mi dete 25 puta dnevno uslovimo pozitivno? I on umesto izvorne radosti dođe do interesne radosti. Umesto izvorne želje, on ima interesnu želju. Zato što je ovaj model iskrivio taj izvorni kružić. Šta će se desiti sa njegovim srcem? Zašto nam deca danas imaju pritisak 200, dođu kod mene na terapiju, ogroman pritisak imaju, 14 godina. Zato što su pohlepna, daj, kupi, idemo vamo, idemo tamo. Znači, stalno je neki pritisak. Samo taj deo da vam kažem. Hajde da vidimo, na primjer, na teget krugu, na 5. krugu. Na teget krugu imate izvornu emociju straha. Zdrava emocija, divna emocija. Zamislite kada bi rodili dete bez emocije straha. Pa to bi bila tragedija. Pa dete ne bi znalo da se sačuva kad prvi put iziđe na ulicu.
Znači, deca su divna. Ona idu obazrivo, gledaju. Te kad ih upropastimo, onda lete ko muve bez glave. Onda se tamo negde strovale. Ali svako dete koje ima očuvan izvor, vidite kako vodi o sebi. Ne treba uopšte da mu kažete pazi. Zna dete tačno kuda ide, šta radi. Dakle, ako vi taj izvorni strah pretvorite u virtuelni strah, jer ste stavili dete pre televizor dolaskom iz porodilišta, a njegov onaj paketić agape o kojem pričamo, izvorna ljubav, Božija ljubav, kaže da je prirodno i normalno i jedino istinito da kada dete ima prvi susret sa životom, sa svetom, to mora da bude susret sa realnošću. Pa nije bilo televizora pre 1000 godina. Znači, prirodno je susret sa realnošću. A to znači da vidi ko mu je mama, ko je tata, ko je baka, da vidi cvet, da se ubode na ružu. To je život. A sad zamislite, ide se aktivno ka tome, ja ne znam Vrbas, ali maltene u Beogradu imam ogromno iskustvo. Kako je došlo dete iz bolnice, stavlja se pred ekran. Još se nekako namesti u onoj stoličici, na onoj ležaljci, da mu bude što. A sad, pošto ima ovih touch telefona, sad će doći proleće. Pogledajte mlade majke kad šetaju, sede, piju kafu, a beba samo u onim kolicima, pa kucka lika, pa kucka. Zašto se sada strah realni, izvorni, pretvorio u virtuelni? Pa zbog toga što je dete sada egzistencijalno ugroženo. Jer se njegova matrica, koja traje 1000 godina, pomerila. Vi automatski njega odvajate od onog izvora i onda pitate se gde mu je ljubav. On je sada u ogromnom strahu, virtuelnom strahu. Ajde pogledamo koje je žuti car stavio organe. U teget krugu imate bešiku, imate bubrege, ja još nešto znam šta tu ima, zato što sam to učila, imate koštani sistem, imate polne organe muškarca i žene, imate prostatu mušku, imate dojke žene. Znači, iznad onog šeširića piše hladnoća. A da li je život hladnoća? Nije. Život je toplota koja mora da ima i deo hladnoće, ali mora da bude u ravnoteži. A onda ste mu crveni krug, toplotu, upropastili i dete nema toplotu. Jer on sada u pozitivnom uslovljavanju, on je dobio interesnu želju, interesnu pohlepu i normalno da sa, a uz televizor, i samo da pogledamo tu, ajde kažemo, horizontalu, samo da mu, ako možemo to da gledamo, znači mi dobijamo neravnotežu između toplote i hladnoće. I hladnoća počinje prosto da plavi to dete. Onda kažemo, što se to dešava, otkud toliko bolesti među decom? Pa gde god imate hladnoću, hladnoća je ono što vas vodi u smrt. Toplota je, i zato mora da postoji ravnoteža između toplote. I onda majka kaže, pa znate, ja ne znam, sva deca spavaju u krevetu kod mame, tate spavaju negde na kaučevima, razorili su vam i brakove i bračnu sobu, deca vam leže u krevetima sa majkama. Zašto? Zato što je majka kad je prvi put čula da je dete vrišti noću, nije pretpostavila, nije majka kriva. Ona samo instinktivno štiti svoje dete i ona kaže, dobro, dođi sine kod mame u krevet. Neće više ni izići iz kreveta. I tu počinju i sukobi među bračnim parovima, sve naopako. Umesto da je majka znala da onog trenutka kad je stavila dete pred ekran, pred taš telefon, pa pustite dete makar 3 godine da bude u realnom svetu. To je tajna života. Ne, mi to uradimo u prve 3 godine i u prve 3 godine mi smo praktično paralisali sve u detetu. Šta smo uradili? Hajde da pogledamo oni 6 kružića što imate na desnoj strani. Jedan od tih je zeleni, pa imate crveni, sad oni puni krugovi, gore desno imate, vama je levo, ali tako. Znači, ajde pogledamo šta ti krugovi znače. Dete je svake 2 godine u jednoj energiji. Od 0 do 2 dete je u zelenom krugu.
Zeleni krug je ljutnja, to vam je vetar, to je pokret. Prve dve godine su najvažnije. Prve dve godine, o tome ja govorim. A mi u prve dve godine kompresujemo vetar u detetu. Ne dozvoljavamo mu da razvije to prirodno stanje koje mu je od Boga dato. U prve dve godine dete raste, dete nauči da jede, dete nauči da govori, dete nauči da hoda, da puza. Vetar, moraš mu dati slobodu da razvije to. Ne, mi ga stavimo pred televizor. I šta se događa? Kada taj prvi deo, taj mali lonac, ja ga tako zovem, kompresujete i on sedi pred televizorom prve dve godine i kad ga zamolite da idete u parkić, a on kaže nemoj mama, ili ako ste otišli u parkić, on kaže ajde mama da se vratimo brzo, jer njega čeka tamo ekran. Mišićni tonus mu se ne razvija. Treba da vidite koje ja slučajeve teške imam, da mi dolazi dete od 3,5 godine, ne zna da govori, da ne kažem šta radi u pelenu. Mišićni tonus mu je potpuno, on je mrtav. On jede samo blendiranu hranu. Ne može da pojede ništa što nije uz televizor. Ili uz kameru, ili već u šta. Sad nije važno ni kinder jaje. Sad više se ne pecaju ni za to. Sada isključivo traže virtualnu stvarnost, jer ona je ta koja jedino može da mu pruži neki dokaz života. Pojma nema šta je to. Ako smo taj prvi period upropastili, taj vetar kompresovali, kako vi mislite šta će biti u 3. i 4. godini kada dete treba da pređe u drugi krug, u crveni krug? A šta je crveni krug? Još jači pokret, radost. Sad je naučilo da govori, hoće da ide svuda, da se penje po drveću, da ništa mi to ne dam. Onda u 3. i 4. godini dolaze druga vrsta virtualne stvarnosti. U prve dve imali ste neki lagani program, baby kanal. Ja kažem majici, pa što mu puštaš to? Pa znate, pa to je za bebe. Znate, to vam je baby kanal. Ne kaže ni baby kanal, nego kaže baby kanal. Pa šta će ti to? Pa ne znam, gospođo, što neko napravio, valjda je to za bebe. I u neznanju, šta radite? Vi zaustavljate prirodnu frekvenciju detetovog mozga. Znači, on ima određene talase, a zašto ide baby kanal tako polako? Jeste primetili? Pa one boje, se bolesno nešto, kao da su drogirani, kao da je, zbilja deluje kao da imate mozak drogiranog čoveka. I vi ste sada usporili njegov mozak, telo ste mu potpuno prikovali za ekran i sada on prohoda, ustaje, e sad treba stvoriti iluziju vetra. I sada idu, to ste vidjeli, sad idu onaj drugi crtači koji su jako ubrzani. Jeste primetili one na svim kanalima da je tamo nešto levo, desno, neka ogromna, strašna muzika, neki haos i neka velika brzina. I dete se sad ponovo vezuje za ekran, jer verovatno da mu nastavite sa tim slovljem, da bi on rekao, pa neću ja to, hoću život. Ali sad je opet neko napravio prevaru. Dakle, sve se radi, ljudi u laboratorijama. Neko ima ovu mapu. Pazite što vam ja kažem. Ja sam sad u ovom novom bukvaru tolike istine rekla, ja ne mogu više da čudim. Ja još malo ću da se preselim na onaj svet pred Gospoda i zbilja mislim da sam svoj zadatak časno uradila i više se ne bojim zbilja ljudi uopšte. Meni su samo važna deca. Važni ste mi i vi, zato što vi gajite decu. Ali zbilja ovu svoju misiju hoću da odradim časno i sad sam u novom proširenom izdanju bukvara mnogo toga rekla. A da ne kažem da sam u bitki ljubavi koju sam posvetila generacijama koje su prve žrtve tranzicije, to su vam generacije 85. 90. 99. 2000. otprilike. To su posljednje generacije koje mogu nešto da urade. Zato što imaju sećanje, zovem ih poluplišani, imaju sećanje na tradicionalno, na vrednosti sistem koji je vrlo blizak izvornom vaspitanju, jer kad bude izvorno vaspitanje postalo alfa i omega svih vaspitanja, znači neće, jednostavno neće preživjeti, neće štap, neće preživjeti, to budete sigurni, i sve ovo plišano će nestati, doći će ovo što ja pričam.
Ovo će biti vaspitanje budućnosti. Ja to ne govorim iz gordosti, ja to znam. Znači, kada bude došlo to vaspitanje, onda ćete videti ko će hodati planetu. Radosne piramide hrišćanske. I ja isto ovu priču mogu da vam ispričam i preko ono za one koji se boje ovog pentagrama, ja mogu da vam pričam i preko hrišćanske piramide o kojoj govori naš divni otac Nikolaj. Ali ovde je nekako mnogo lakše. Dakle, one, imate, sad još malo da vam pojasnim, da biste naučili, da biste mogli da čitate knjigu. Ne možemo mi za jedno predavanje sve otkriti. Ali moram nekako da vas uputim da naučite da čitate ovu mapu. Bez straha. Prvo da vam kažem da je ovaj donja struktura, to je telo, to je ljubav sa malim ljom. Tu važe ta četiri zakona. Zakon kreacije, uzvratne funkcije, zakon sluge gospodara. Dakle, to važe ti zakoni. Ali u onoj, one tri strukture što imate gore, to su vam duhovne strukture. Tamo vam je gore na onom oranž krugu, tu vam je uskršnja radost. Dakle, ona radost u crvenom krugu, to je naša emocija. A gore imate dobrotu kao ljudski kvalitet, to je duhovno, to je ono što smo doneli rođenjem. Ne treba to da učimo, to smo doneli. Pa onda u onom sedmom krugu imate tu Hristovu ljubav, to je taj paketić koji smo doneli. U toj gornjoj strukturi tu ne važe zakoni. Zakoni kako ti meni, tako ću ja tebi. Pa ravnoteža s ovim, ravnoteža s onim. To važi u našem ovozemaljskom životu, ali kada ti zakoni se primenjuju bez ovih pet modela, onda to zbilja dovodi do ucelovljenja i dovodi do savršene harmonije. Posle ću vam reći šta mislim o ucelovljenju. Međutim, u gornjoj strukturi, tamo imate samo služenje. Kako je, šta je Hrist rekao? Ja sam došao među vas da vam služim. Mi to malo brkamo. Mi mislimo da je to služiti, pa raditi umesto nekoga ono što on može. Pa vrlo često naše majke pobrkaju stvari. Pa onda kažu, pa eto, to su moji unuci, pa eto, ja sam tu stara, pa da im služim. Nije to naš zadatak. To je zloupotreba. To nije to. To je prezaštićivanje. Ali služiti nekoga, bezuslovno, to vam je ta vrhunska ljubav, koja ne može da bude ako u donjoj strukturi imate jedan poremećaj. Dakle, dovoljno je samo da ste pohlepni ili samo da ste agresivni, da se svađate sa vašim mužem tri puta dnevno, ili da vaš muž ćuti i neće da progovori, kažnjava vaš ćutanjem. O kojoj vi ljubavi govorite Hristovoj? Samo jedan problem ako imate. Nema više, niko nije idealan. Dolazi vreme, ja govorim o vremenu koje dolazi. Dolazi vreme kada moramo biti celi. Ili jesmo, ili nismo. A to može da se ostvari samo u odsustvu pet autoritarnih modela. Zašto žena zvoca? Zašto žena grdi? Pa zato što negde je nešto muči. Da li vidi pohlepnu decu? Da li vidi pijanog muža? Da li vidi svekrvu koja je zla? Svašta tu ima. Dakle, morat ćemo vrlo brzo da doživimo velike transformacije u donjoj našoj telesnoj strukturi. Lako je nekada bilo. Nekada se govorilo kad je bio samo štap. I onda su bila jasna pravila, dete je znalo šta sme, šta ne sme, znalo se ko kosi, ko vodu nosi. I nisi je tradicionalna porodica ni tukla mnogo dete. Danas mnogo više deca dobijaju batine u potaji nego što je bilo nekad. Ali ako nije bilo batine, pa onda je bilo i harmonije. Kad nije bilo batine, bilo je harmonije. Međutim, danas sa pet modela, ne da nema harmonije. Ja onda stalno govorim, ljudi, dajte da uredimo tu našu malu crkvu. Da bismo kad dođemo u veliku crkvu, bili moćni, bili ucelovljeni, bili bez jednog greha. Jer dovoljno je da imate samo jedno, da ste pohlepni. Vi nemate šanse, mi govorimo o duhovnom rastu. O čemu govorimo? Kako može neko da ima dobrotu, onu, ne onu dobrotu babsku,
Ja sam dobra, znate. Pa kad mi pukne film, onda kažem, daj bre, dosta mi je svih. Neću više da radim za vas. To nije dobrota. Dobrota je kada ja tebi nešto pomažem. Meni je dobro. Ja sam čovek koji je zadovoljan što ti služim. Ali ti imaš koristi. Ali ako ja mesto mog unuka radim sve i stvaram od njega parazita, onda ja nisam u tom služenju. Onda to nije dobrota. Onda je to autoritarna dobrota. A ja govorim o izvornoj dobroti. Gde mora sve, samo jedno da postoji, da je to dobrota. I za mene, i za tebe, i za prirodu, i za društvo, i za Boga. Držeći predavanje u Valjevskoj eparhiji, i bilo je jako puno veroučitelja i bilo je dosta sveštenika, i posle mog predavanja priđe jedan sveštenik i ovako kaže: "Znaš, Milice, gledao sam u mapu dok si pričala, pa čini mi se da je ovo jako dobar način oslobađanja od grehova." Pa ja kažem, sigurno. Hajmo jedni drugima da pomažemo. Neka crkva radi na svoj način. Hajdemo mi u maloj crkvi, u našoj porodici. Hajde pomognemo toj velikoj crkvi. Pa ona više ne može, kao što lekari ne znaju više gde da se denu od naših bolesti. Tako i crkva ne zna više kako nama da pomogne. Umnožavaju se grehovi. Pazite, ja se sećam govora pape u jednoj, nešto kad je bilo pred onaj njihov čuveni koncil, što je bio, govorilo se o porodici, o budućnosti porodice. Pa se, jer sam ja držala predavanje i u katoličkoj crkvi svuda gde je čovek, mene čovek interesuje. Gde se sećam da je on rekao, mi moramo proširiti listu grehova. Pa kako se to jednom, šta se to desilo? Znači, tradicionalan čovjek nije imao toliko grehova, a danas imamo blud, imate lepezu. Šta je blud? Nekada se pod bludom podrazumevalo da je to, znamo, telesni blud. Danas je blud sve što radimo bez ljubavi. Sve što radimo protiv čoveka. Jedan pohlepan čovjek je bludnik, jer on uništava sve oko sebe. Tako da je ovo jedan od najlakših puteva i najlepših, jer se dešava u okviru porodice. Zašto je teško da se dogovorimo nas petoro ili petoro dece i dva roditelja, a tu nam je i baka i deka koji su vrlo važni u vaspitanju dece? Hajde da se dogovorimo. Nećemo više da imamo nijedan taj vaspitni model. Je li teško da uspostavite sistem novih pravila? Deca se penju i na glavu, rade sve što ne treba da rade. Pa zar vam je teško da napravite nova pravila i da kažete kad idemo u prodavnicu, ne možeš kad dođeš na kasu, da mi trpaš u kasu, sad uzimam lak primer da zapamtite. Deca kao da iskoriste, kao da su zaštićene od one kasirke, a majka samo vuče ili za kosu ili za kiku ili ga čupa da on zaćuti, a on sve gori. On samo baca u kasu. Nisu oni na pored kase stavili slučajno sve one slatkiše i sve one šareniše. Pa zar je teško da se kaže detetu, kada idemo da kupimo hleb i mleko, onda ne može ništa drugo da se kupi. Hajde vežbamo. Što ste besni? Što ga čupate za kosu? Što ga štipate pred kasom? Ja znam majke koje u štinu da bi dete otišao na drugu stranu, a onda dete počne se dere, da plače, kao vidi teto, ova me bije, ajde da je prijavimo. Znači, nemojte to raditi. Dogovorite se sa detetom pre polaska u prodavnicu, nećemo razvijati pohleb. Zašto bi ja te, znate kako deca, idem da ti kupim hleb, a hoćeš deda da mi daš još jedno 10 dinara da kupim Lizu? Ne može. Kaže, bogati roditelji, ima i dosta u Beogradu. Pa znate, gospođo, ja imam pare. Što to mene briga što vi imate pare? Pa možete pare imate za sebe. Pa manje bi ljudi krali kada ne bi mislili pohlepno da treba da zbrinu 6 generacije. Što vi zbrinjavate ovo malo dete? Odgajite ga da bude bez pohlepa. Što mu napred zijedate palate? Da bi on imao sutra kuću. Pa vodite dete u smrt duhovno. On kaže, pa ja imam, znate, pare pa ja mogu da dam. Pa nemojte da date, manje radite. Manje radite i manje razvijajte vaš biznis, pa ćete imati dovoljno za porodicu, a bit će i za drugi. Dakle, sve je jednostavno. Treba samo
rešiti i osloboditi se pet modela. Vidjet ćete, ja u bukvaru govorim i o nekim malim tehnologijama. Kako bi mi to mogli kada uđemo u izvorno? Sad imamo petoro dece, imamo, skoro sam bila u Kragujevcu, u njihovoj bogosloviji sam pričala o tome, zbilja je bilo jako puno sveštenika sa decom su došli, svi imaju problem, tu nema govora. Kada čujete priču, onda vidite da uzrok ide odavde. Uopšte nije problem ako se vi sa vašom decom dogovorite. Znači, postavite pravila, uvodite dete u radost od rada, u radost od reda. Dete mora da zna, pogledajte žuti krug, koji žuta strelica ide ka teget krugu. To vam je zakon gospodara i slugi. Na žutom krugu vam je svesnost, znanje. Na teget krugu vam je televizor, koja donosi mudrost. Ako vi dete stavite pre televizor, a do sedme godine mu ništa ne čitate, nema ni jednu slikovnicu, nema ni jednu bajku u kojoj nema ni jedne slike. Što više imate teksta, a manje slika, naročito slika koje igraju, onda je vaše dete pripremljenije za školu. Zato vam deca ne vole školu. Zato što 7 godina sede na teget krugu, pored televizora, i postaju mudri starci. Sa 7 godina dete kaže dedi, deda, ti nemaš pojma, ja sve znam. A nije hodo po ćupri. Nema mudrosti bez iskustva. Godine vaše kazuju koliko ste mudri. Ja poštujem mudrost deteta od 7 i mudrost deteta čoveka od 30, ali i moja mudrost od 70 godina u ovoj materiji kazuje nešto. Znači, kada dođe trenutak da ga upišete u školu, a on sada mora da ode u žuti krug, a šta je na žutom krugu? Škola. Jer škola počiva na svesnosti. To je još jedina institucija na ovom svetu, a izgleda će je skoro i ukinuti, kako su se nameračili, ja sam bila na kongresu u Moskvi, gde vrhunski stručnjaci su govorili da je rešenje homeschooling, gde sam ja bila zaprepašćena, znači učenje u kući. A šta ćemo sa tim homeschooling? To je znači priprema za totalno beslovesna bića. Šta mislite, da će jedna majka koja tamo ima, ne znam, u Holandiji 100 krava koje mora da opsluži ili jedna lekarka koja mora da radi, da će imati autoritet da detetu kaže, e, idemo sad na čas matematike? Neće. Znači, to je priprema za decu, za smaknuće jedno, da kažem, jer škola je jedina institucija još ostala, fakulteti, škola kao takva, u kojoj je temelj knjiga. Vi mislite da ja sad to govorim zato što sam profesor književnosti, pa ja sad nešto uzdižem knjigu. Ne, to je zakonitost. Dakle, jedino kad čitate knjigu, pogotovo kad nema mnogo slika, onda vi mora ova, vidite, ova crna slova, ove rečenice, da pretvarate u slike. A to je napor uma. Ali ako vi imate dete koje 7 godina sedi pred ekranom, pred staklom, pred nečim što je gotov proizvod, koje ide samo do nivoa oka, ne treba ti mozak. Ja sam u svom vrtiću testirala decu i kada odgledaju jedan petominutni crtani, ja isključim crtani i kažem, ajde mi ispričajte šta ste gledali. Niko ništa ne zna da kaže. Probajte, napravite test. Celo prepodne, subotom, dok vi tamo mučite, se kuvate, umjesto da su oni na livadi i da igraju lopte, oni gledaju crtači. Pitajte ih šta su gledali celo prepodne. Ništa ne znaju. Zato što to ne traži napor uma. I onda kad dođu u školu, prvi razred, onda kaže učiteljica, otvorite bukvar i tako dalje, u negde 3 meseca oni nauče tehnički to da čitaju, a onda u jednom momentu izjave, to su sad ove generacije, sa takvi dolaze kod mene i to vidim da je veliki problem, to ćete prepoznati u vašim porodicama. 2009. oni su sada drugaci, evo sutra idem u Novi Sad, zvala me škola u Novom Sadu, kaže, ne znamo što da uradimo sa prvim i drugim razredima. Neće da uče,
Ma ne može im niko ništa, ne interesuje škola. Pa što je smaranje? Do skoro je bilo, ja u školi je dosadno. Sada otvoreno bojkotuju. Neće da idu u školu. Ne zna roditelj, a onaj ministar nam prejeti kako će nas kažnjavati od 5 do 100 hiljada. Mi nemamo šta da jedemo, čoveče. On će da se izmišlja kazne od 30 hiljada. Zašto? Zato što nam je društvo nametnulo 90. godina pogrešno vaspitanje. Reka, prvo oni plate što su pogrešili 90. što su pristali na ovo vaspitanje. I sad dete kad dođe u školu, ona uči tehnički da čita, posle 3 meseca kaže, ja više u tu smaračku školu ne ide. A roditelji pritom viču kako su ove generacije daleko naprednije, daleko su, jake su. Ja kažem, nije isto. Pa ja sam prosvetni radnik, ja čitam decu. Znate zašto se vama deca ova čine da su naprednije od vas, od nas? Ja to ne priznajem uopšte. Zato što su oni imitatori. Oni na televiziji u toku dana dobiju milion informacija. Ste videli ono mali dnevnik, pa zvezdice, pa to su imitatori. Tu nema Boga u njima. Znate ko imitira? To je jasno. Pa lako je izimitirati, a imaš 8 godina, a pevaš pesmu Maje Odžaklijevski, žene koja je prošla milion ljubavnih avantura, žena koja kad otpeva ljubavnu pesmu, ona živi tu pesmu. A onda imate Balavicu od 9 godina, a onda kažu kako se ježim, kako dobro ona proizvodi tu emociju. A u stvari ona je imitator. Nisu ova deca pametnija, naprotiv. Znate ono mali dnevnik? Ja se grozim te emisije. Znate oni mali? Ma isti preko ovi matori imite. Ovi. Ne znam da ste gledali, na RTS-u negde ima. Pa ti mali, oni su, pa kao oni su neki konferencije ili šta. Oni su mi smešni. Dakle, nema. Bog ne daje naprednije generacije ili neke zaostalije. Čovek je čovek. Samo što mi danas imamo više informacija. Ali ne dajte se da su ova nova deca pametnija od vas. Ne, oni samo imaju izvor koji imitiraju. I pritom zaostaju u razvoju svoga ovog uma koji je stvaralački. To je istina. I onda kad dođu na primer, ja kažem, dobro, zašto si dobio iz matematike jedinicu? Pa on kaže, pa kad sam počeo da čitam tekstualni zadatak, vi majke koje imate prvake, obratite pažnju. Kada pročita tekstualni zadatak, on kaže, on meni kaže, majci ne kaže, ali majka čuje kad dođe kod mene. Ja kažem, a što si pročitao? Pa u jednoj korpi je bilo 10 jaja, u drugoj korpi je bilo 5 i tako dalje. On bi znao koliko je 10 i 5. Ali pošto je tekstualni zadatak, a njegov mozak nije naučio da prevodi ove reči u slike, onda je on u velikom problemu. On tada kaže, ja to ne vidim. On čita tehnički, ali ja to ne vidim. Pa nema tu dobrog đaka. Imate samo 3 načina da razvijete svesnost. To je žuti krug. A vidite da je iznad žutog kruga zlatni krug, onaj gore. To vam je tamo ta duboka svesnost, tamo vam je ta Hristova ljubav, tamo je istina i uvek treba da bude ta vertikala između naše ovozemaljske svesnosti i te istine večne. Međutim, nema toga, zato što nema razvoja svesnosti. Kako nema? Ako on ne može da ima 3 osnovna faktora, 3 minimuma kojima se razvija svesnost, jer smo mi to krivi, jer ih prezaštićujemo, pa da vidimo kako se to razvija svesnost. Imate 3 načina, samo 3, nema 4. Jedna je da se radi rukama. Znači, mora dete da radi. Deca danas koriste samo 2 palca i 1 palac kada pritiskaju ekrane. Sad nemaju ni toga, sad imaju touch, pa malo. Znači, mora da se radi. A zakonodavac kaže, pa vi eksploatišete, gospođo dete. Ima sada u Kanadi istinita priča da su roditeljima oduzeli decu, jer je to bila jedna seljaška porodica koja je imala i stoku i sve, i decu su radile.
nosila seno, pojila krave i tako dalje. I oni su pohapsili tu porodicu, oduzeli decu. Znači, ide se na to, tačno se zna koji su putevi razvoja svesnosti. E pa sad ću ja da ti donesem zakon da ti se ne desi da ti tvom detetu razviješ svesnost. Ali to ne može nama. Ja mislim da mi imamo veliku snagu. Ako vi zapamtite večeras, da vam ja kažem, rad rukama mora da se obavlja. Pustite dete da opere sudove. Dozvolite mu da secka luk dok vi radite, spremate ne znam šta meso. Dozvolite mu da nauči, dajte mu nož u ruke i sa 3 godine tup neka bude da nauči da seče hleb. Nemojte ga prezaštićivati, nemojte ga hraniti do 12. godine. Dajte mu kašiku u ruke. Ništa im ne date. Vi ćete bolje, vi ćete brže. Vi ćete brže vezati pertle detetu. Pa pustite dete, dajte mu da razvije ono što je donešeno od Boga. Ljubav prema radu. Ne date deci. Šta je to nama? Ja ne znam, kao da nam je neko uzo pamet. Što ona malo pre kaže, sipaju nam nešto. Ma ne sipaju nam ništa, nego treba da znate da ovih 5 modela ne smete koristiti. I kada vi date detetu da radi, ali ne autoritarno kao što je bilo u moje doba. U moje doba majka kaže, idi donesi drva. Naredbodavno, ja odem u šupu, donesem drva. Ali pre nego što dođem pred nju, na jedno 3 koraka, ja počinjem da glumim, da se mučim. A imam 3 drveta na rukama. I kao teško mi je. Kaže, dođi vam, dođi vam. Pa kad mi zalepi jednu šamarčinu, ja nikad više ne padne mi na pamet da stenjem i da mi je teško 3 drveta da radim, da nosim. Znači, nije ta, u 21. veku neće biti taj rad popularan. Biće radostan rad. Znači, to je suština 21. veka. Radost od rada. Ja sam čitavu malu tehnologiju napravila u bukvaru kako ćete kod deteta proizvesti radost od rada. Prosto. Napravite jednu malu tabelicu, usitnite posliće, ne mora to da bude pranje kupatila, ne znam, spremanje dnevne sobe. Ne. Poslići. Da se obriše pod, da se otvori mašina, da se izvadi veš, da se opere lavabo. Sve sitno, sitno, sitno. I onda ponudite detetu. Stavite, ako je malo dete, stavite u blizini njegovih okica. Neka on na frižideru vidi to i neka stavi neki svoj mali znak da će ove nedelje to raditi. Da će donositi baki papuče te nedelje, ako je malo. Tu ljubav razvijajte prema radu. A tu ljubav možete razviti ako imate ono o kojem sam pričala gore. A već je razvijate ako nije ono šamaranje koje sam ja dobila. Jer tog momenta ja nisam u sponi sa Bogom. Ja sam tada ljuta na svoju majku. Čim ste ljuti, vi niste sa Bogom. Znači, to je jedan oblik razvoja, radostna rad. Drugi oblik je knjiga. Znači, bez knjige. Ali vidite, lepe se stvari u Srbiji dešavaju. Sve više se ljudi vraća knjizi, ako ste primetili. Ja sam vrlo zadovoljna. Ja mislim da ćemo mi uskoro zbilja postati, ne preuveličavam ja sada kao mi smo nešto, ali verujte mi, ja bih voljela da doživim to, a to će se već videti za par godina. Nije slučajno što toliko muče naš narod. Sve, mi smo sve krivi, krivi smo, ja ne znam, krivi smo što smo živi. Znači, ima nešto u ovom narodu i to nešto će se vrlo brzo otkriti i sve što je bilo tajno postaće javno. I vidjet ćete, ovo će biti sjajno mjesto za življenje. I zato nemojte ići u tuđe zemlje. Ostanite ovdje. Ajde da smo svi skupa, zajedno sa našom crkvom, zajedno sa našim nastavnicima, sa našim vaspitačima, ajde da svu snagu damo na tu decu, ali na pravilan način. Ne da ih mazimo, oni to ne traže, da ih mazimo tako što ćemo reći ne moraš ništa da radiš, ne moraš ništa da čitaš. Nego upravo ovo što priča. Ukinite ovih 5 modela, postavite granice, granice morate postaviti. Ne može balavac od 11 godina da vam kaže u 9 sati
Ja izlazim. Gde ti bre izlaziš? U Beogradu izlaze u 10 sati. Gde izlaziš? A otac kaže, pa ne mogu mu ništa. Kako ne možeš? Pa kaže, ne smem da ga bijem. Pa ko ti traži da ga biješ? Ti imaš 2 metra, samo stani pred njega, zagrli ga i kaže, a gde si sine krenuo? Pa znaš što da, pa svi. Koji bre svi? Pa ti si Petrović, ti si Novković, ti nisi svi. Čuvajte svoju decu. Da vidite kako će se vratiti i sesti vam, sesti pored vas, da zajedno odgledate dobar film, da zajedno pročitate neku rečenicu, neku lepu misao, da stavite rečenicu oca Tadeja, da je pročitate i da je 3 dana vrtite i analizirate iz svih krajeva. Sve smo to zaboravili. Prosto smo toliko postali lenji duhom, a lenjost duha vam je na teget krugu, tu gde su strahovi. I treći vid razvijanja svesnosti je ljudski razgovor. To je suština. Mi danas nemamo hrabrosti da svog sedmaka, unuka zaustavimo i kažemo, hajde da pričamo o nečem. Ma daj, deda, ti si retro. Kakav bre retro? Pa te dede i babe su prošli život, profesori, inženjeri, lekari, izgradili, imaju ogromno iskustvo. Oni nas stavljaju ovako, kao neko smetlište. Uskoro ćemo da im smetamo. Opet kažem, neće biti tako, to vam tvrdim da će Srbija da se izvuče, a šta me briga za okolinu, ali onda ćemo mi postati uzor drugima. Ja ne mogu da govorim šta će biti sa drugima, ali mora na planeti da se stvori jedno mesto koje će srušiti ovaj plišani sistem i koje će vratiti čoveka izvoru, a to mesto mora da postane Srbije. Budite sigurni da će tako biti. Tako da, ja bih mogla da vam pričam zore. U knjizi Bitka ljubavi predivno je objašnjeno sve pomoću mape, koja je meni zbilja na radost, objašnjeno kako smo upropastili ovu našu decu, koja sad već imaju decu, i kako ta deca da se izvuku, kako da uđu u ljubav. Iz te knjige bih mogla samo još jedan detalj, da bi je lakše čitali, da vam pojasnim kako je došlo do rata između muškarca i žene. Nikada se ovaj lik i rat nije vodio između muškarca i žene kao od kada je došlo ovo plišano vaspitanje. Ajde, opet sve možete da vidite na mapi. Zeleni i crveni krug, to vam je muška energija. Ljutnja i radost, to je pretežno muška energija. Znači, tada ste vi u akciji i tada vi imate priliv testosterona, da tako kažem. Znači, to je tipična muška energija. Tuga, briga, tuga i strah. To su vam tipične ženske emocije. Ali mi u sebi, unutar sebe, mi imamo i muške i ženske. Što se krilo vekovima. Danas, pošto imate jako dobre laboratorije, ako biste otišli i izvadili krv, vi biste mogli da ustanovite da imate i hormon muški i hormon ženski. To je poznata priča. To se krilo vekovima. Zato što je trebalo da se, ne zato što je neko bio tamo pametniji ili zlobniji ili bila neka, ne znam, zavera protiv čoveka, nego zato što je to bilo prosto moralo tako da se desi. Nešto smo čekali. Šta to znači? Znači da je napravljena kao unutar tebe, napravljena je podela, ako si rođena kao žena, ti si mogla samo da se krećeš u domenu ženskih energija, brige, tuge, straha. Ako si rođen kao dečak, samo si mogla da se krećeš u ove dve, ljutnja i radost. Zašto je to tako bilo? Zato što je prirodno postojala podela rada na muški i na ženski. Pa nije mogla žena u 13. veku da ide da kopa rudu. Nije mogla. Danas može. Danas žene voze strašne mašine, obrađuju sve tehnologije, sve tehnika, super. Danas nema podele na muški i ženski posao. Danas žena može na nekom dobrom kompjuteru da zaraduje 4000 evra mesečno, a muž da kaže, pa ja ću da se gajim decu za to vreme, sa radošću.
divno je, jer deca imaju mušku energiju 12 godina, a muškarci imaju mušku energiju i zato ja mislim da su muškarci mnogo potrebniji u bebećem periodu, jer se dobro igraju sa decom. Dakle, muškarac sve može. Što muškarac ne zna da prebije bebu? To ne znači da je manje vredan. Dakle, to je došlo tako vreme, jer tehnologijom možemo sada da zanemarimo muške i ženske poslove kao podelu. U ono vreme nije moglo. I onda je došlo do toga rasepa unutar nas. I to je ona čuvena priča da su postojala neka bića koja su bila, to je stara priča o androginim bićima, koja su imala u sebi i oba pola, muško i žensko, i da su bili toliko moćni da su oni bili jači od bogova u vreme kad je bila mnogobožačka religija. I onda su se bogovi odlučili da preseku tog androgina na pola i pustili su te dve polovine da se kreću same i kao onda su proizveli neku priču, vrlo naivnu, u koju sam i ja verovala sa 17 godina, da mi sad tražimo svoje polovine. Pa kao ja se zaljubim u mog muža, u mog momka i to je sad moja muška polovina koju sam ja kao našla. To je zbilja naivna priča, ali morala je da se protura da bi se nekako čovjek zavarao. I kako su oni uspevali? Da se žena nikad nije bunila. Bilo je tu i tamo žena koje su osjećale da imaju jako mušku energiju i one kažu, pa mi hoćemo da radimo što i muškarci. Jedan period inkvizicije je bio strašan, te 5 miliona žena spaljeno na lomači kao veštice koje su pokazale da mogu da pređu i mušku energiju, da se ucelove. One su stradale, ali većina žena je pokorno gajila decu i dolaze sad 50. godine prošlog veka, javljaju se neke feministkinje, matumaraju po svetu, tu o Simone de Beauvoir iz Pariza je to krenulo, apelcovalo se u Americi i sad odjednom žene mogu sve što i muškarci, pa naravno da možeš kada smo stvorili tu tehnologiju, kad možemo sve isto da radimo. I Amerika nameće celom svetu da sada žena, oni ne kažu da treba sada da se ucelovimo. Neće da nam otkriju da imamo i mušku i žensku stranu, da mi treba da idemo zeleni, crveni, žuti, znači da se krećemo kroz 5 energija. Ne, oni sada menjaju samo vaspitni sistem. I nekada su muškarca držali samo u toj njegovoj muškoj strani, zahvaljujući tome što je on imao model pozitivnog uslovljavanja. Išao je u ratove, dobijao je plen, bio je glavni u društvu, bio je glavni na vrhu piramide porodične. Znači, moralo je da se miti na neki način. Ti modeli su poznati. A žena je bila kažnjavana. I sad pogledajte šta se dešava u novim uslovima. I njih dvoje su relativno dobro funkcionisali. A pazite sada. Sada, mesto da vas puste, da vas oslobode 5 modela i da vi sada funkcionišete, akcija, imam želju da nešto završim, imam znanje, imam volju i na kraju imam neko iskustvo. Dakle, to je ucelovljenje. Kao što apostol Pavle kaže, a kada bude celo, onda ćemo biti kao što smo, na izvoru ljubavi i dobrote. E, oni to nama ne kažu tako, nego nas sada pritisnu sa 5 kamenova i onda kažu, ajte žene, krenite, vi možete isto što i muškarci. I sada, žene, prosto u neverici, prosto dobile onu neku čudnu snagu, podržane od društva, isto kao i deca. Oni sada ulaze u mušku energiju i kako se tu drže? Pa tako što su uslovljene pozitivno, tako što su prezaštićene. A šta se dešava sa muškarcem? Muškarac se potpuno potiskuje i mic po mic on se stavlja u žensku energiju. To još se ne vidi u ovim generacijama. Znate gde će to eskalirati? Opet pričamo ovih 2010. Znači, kada je prva generacija žena onako uletela u mušku energiju iz polja i iznutra, muškarac je bio preplašen. Cela knjiga je posvećena ratu između muškarca i žene, a ja vam objašnjavam kako dolazi do rata. Zašto je taj rat? Sad smo potpuno zamenili uloge i ušli smo u neprirodna stanja.
Pa nije prirodno da kod mene žene bude samo muška energija. A da sada muškarce teramo u žensku energiju i da budu feminizirani. Znači, ti imati ove klince male, 5-6 godina, to će biti kostrina persa. Znači, potpuno će biti feminizirani. Zašto? Zato što mi nismo dobili objašnjenje. Šta to treba sad muškarac u novoj podeli uloga, novog podeli rada? To se podela uloga. Šta taj muškarac treba da radi? Samo je rečeno, ti si nasilnik. Pazite, svako jutro, ako vam neko iz svih medija viče, muškarac je nasilnik, imate žena, dete, muškarac, da je to jedini nasilnik na planeti. Samo zato što ako vi nekome pričate svako jutro da je nasilnik, on nasilnik i postaje. Ali zašto je nasilnik? On negde brani svoj integritet. On se pita, šta je sada? Mene ubacuju u mušku, u žensku energiju. Ja negde gubim testosteron. Šta se to dešava? I onda se događa da kad vi pređete u prva generacija muškarca, gde je žena podržana društvom, uletela. Zato imate sada, mora nas biti toliko u politici, toliko među pilotima. Ma čekaj bre, nemoj ti društveno to da određuješ. Pa nek se to dogovore muškarac i žena. To je bačena koska. Znači, kao, pa ja sam ovde otvoreno u knjizi napisao, pa nemojte vi nama određivati kako ćemo mi živeti u porodici. Pustite vi muškarcu i ženi da se oni dogovore da li će ona biti pilot ili će čuvati decu, ili će on čuvati decu, a ona će raditi na kompjuteru. Ne! Rodna ravnopravnost ima da bude. I sada se potiskuje muški rod, anatemisanje, on polako za njega važi kazna, zato što je promenjen model vaspitanja, a za nju važi pozitivno uslovljavanje. I sad smo dobili potpuno neprirodno stanje, samo promenu vaspitnih modela i dobili smo da je žena sada u neprirodno muškom stanju, a da u muškom mozgu, da tako kažem, a muškarac otišao u žensko. To se ne vidi među vama, ali ćete uskoro videti. I onda, kada već vi, a prvo se svi razvodimo, i onda ti mali muškarci, to su vaši unuci, onda oni žive u ženskom svetu. Tu su drugarice, jedna drugarica ga čuva danas, sutra druga. To su ženska društva, tu su babe, tu su strine, nigde bre muškaraca. Muškarci su nam ili u kafićima ili nemam pojma gde su. I šta se događa? Malo po malo, ti mali muškarci, oni u strahu, a znate li da oni imaju najjači testosteron, nalet, prvi nalet testosterona kod dečaka, ide negde između druge i treće godine. Upravo u tom periodu, to sam videla u Sloveniji, kad oni smiruju dečake, zamislite kad mala devojčica nemaš i šta videti ni pola metra od zemlje, ona ide da se žali vaspitačici da nju Martin seksualno uznemirava. Da je on joj digao suknjicu. A dečaci? Pa dečaci mora da se penju na drveće, mora da štipnu, mora da pipnu. Pa to je prirodni razvoj muškog čeda. Ne, treba njega smiriti. A kad ga smiriš, on gubi testosteron. I hteo ili ne, on odlazi u žensku energiju. I onda postane to što ne želimo. I događa se onda ono što niko ne želi. Kada njemu padne testosteron, a devojčice nisu ugrožene za početak, zato što su i onako deca 12 godina u toj muškoj energiji, to je prirodan razvoj, e sad njih uteramo u žensku energiju, sad zamislite, ja ovako to slikovito, zamislite sad je ovo neka tamna soba, to nije moja soba, a ja sam dečkić, ja bih teo da jurim, da žurim, da se penjem na drveće, da vozim biciklo, da šutiram loptu, da se tučem i tako dalje. To je prirodan razvoj muškarca. I sad dete zatvoreno u toj sobi. Potpuno mu priroda se menja. Naravno da će se zaključati. A onda kažemo, a što ima toliko autizma? Pa onda izmišljamo, to je od hrane, to je od vazduha. Ima i toga. Ali kako je moguće da tog autizma nije bilo do pre 30 godina dok nije došlo ovo vaspitanje? Amerika je izučavala na milionima slučajeva.
da su od 90. do 2000. imali 600% naleta autizma. Znate sa kojim podacima? Od 100% autistične dece, 98% pripada dečacima visoke inteligencije i velikog talenta. Znači, kad je on došao u mračnu sobu koja nije njegova, a ne funkcioniše mu više, što kaže muška strana, on je prirodno se zaključa i da prestane zatvori komunikaciju sa spoljnim svetom. A onda mi jadne, a što meni baš? A što? Pa šta da radimo? Ja sad u Kragujevcu bila, gde sam bila i sa, razgovarala i sa sveštenicima. Jako je puno te dece. I niko da se doseti. Izvucite tu decu, pustite dečake da se vrate svojoj energiji. Dajte im, podelite one uloge koje im pripadaju od detinjstva pa nadalje. Prva grupa, najinteligentniji dečaka, se zaključa. Ne kažem da nema autizma i od drugih nekih problema, ali ja govorim sa svog aspekta. Sad ono što pretekne jedan broj, veliki broj dečaka, oni rastu, razvijaju se, mirni su, tihi su, nagojili su se. Vidite, američke dečake, svi su ko žene. Znači, neprirodno su buckasti, ti mali dečaci. I onda, oni, negde kad dođe taj nalet testosterona u 12. 13. godini, a svi to muškarci znaju šta to znači, oni tada, naravno da se budi u njima i potreba seksualna i sve, ali sad oni počinju da se plaše tih žen, tih devojčica. Umeđu vremenu devojčice su postale agresivne, drčne, one sad žare i pale po školama, one tuku dečake, pa nemate pojma. I one zove, vi gledate, da ste vi uopšte u toku, šta se dešava. Znači, one, devojčice postaju agresivne, devojčice mlate dečake, devojčice su... I sad normalno je da ti umireni dečaci se plaše takvih žena. Ja sam u Bukvaru u Bitki ljubavi opisala žene. Ono što rade danas, te mlade devojke, pa to ne može da bude ma nikome dobro, ni čoveku, ni Bogu. Puše, piju, ulaze prerano u seksualne odnose, maltretiraju muškarce, sve što vidite. Vi znate šta, za mene je onda sasvim normalno da će te generacije, a da će Bog da neće, ja stalno govorim, bolje da ne afirmišem to, znači, da će ti od 2010. pa nadalje, kad dođe taj drugi deo njihovog života, kad požele da budu muškarci, a plašeći se od onih muškarača, da će normalno tražiti utehu u zagrljaju muškarcu. Prema tome, ne pada gej sa neba. Uzmite vi da je tog poremećaja 0,03%. Pogledajte cifre na nivou sveta, koliko je toga. Pa znači nešto ne valja. I sad odjednom, to ništa nije slučaj, to je sada normalno. Pa ajmo da uradimo ovo što Milica kaže. Pa da vidite da nećemo imati taj problem. Dakle, ovo je jedna velika priča. Volela bih da uđete u tu priču potpuno. Kad god imate vremena, ukucajte www.porodičnibukvar.org. Koji su na Facebooku, to je naš sajt. Ako je na Facebooku, ukucajte Centar za porodicu i mlade, gde stalno dajemo primere, možete da nam pišete, svako je, možete, ako imate veliki, veliki problem, dođite. Ja radim, ne volim da kažem terapije, ja nisam lekar, ja radim obuku porodice, kako da vrati izvoru sebe i svoju decu. Dakle, na raspolaganju smo vam, ja dok sam živa, a onda posle ćete vi to nastaviti. Ja bih moju priču završila, a prepustit ću reč vama. Slobodno, ako imate neke dileme, pitajte me. Mnogo toga u prvom predavanju deluje nekako nezgrapno, deluje da je nemoguće. Kako, Milice, samo 5 modela i to je dovelo do toliko problema? Pa da, samo 5. Pa nekada ste imali samo 1, pa je svet opet bio u ratovima. A danas,
Ratovi bukte, tako sam počela predavanje. Umesto ljubavi imamo ratove. Poslednju bitku ovog velikog rata, koji će se završiti konačno, budite sigurni da uskoro neće biti ratova. Ja to znam. Znači, budite sigurni da dolazi vreme mira. Ali mir ne prave političari. Mir prave muškarac i žena. Kada se žena ucelovi, kada se muškarac ucelovi, kada dobijemo dva cela, dve ikone Božije, onda nastaje mir. I onda nema više ko da vodi rat. I ratovi će na planeti utihnuti. Ko će preživeti? To ne može sada, ja sam čuo jedno predavanje, pa ću ja sada da čekam da to neko drugi odradi. Ovaj deo priče mora svako za sebe da odradi. A ovo je lepa priča zato što u jednoj akciji rešavate bar 10 problema. U smislu, krene jedna porodica, vodi se izvor u dete, koliko imate, 2, 10, 3, 5, uključujete bake, detke, tetke, strine. I odjednom se sve to umnožava i vraćamo se svom izvoru, Bogu živome. Hvala vam.